jače da ispruži samo ruku sa dlanom na dole. Desni se reći, znači tu gde je dlan, pravo gore. Ovo je veoma teško, mišići mogu zadržati. Što treba umom da stavite tu gde su vam prsti. Znači ovde je vaše usmerenje gde su vam prsti i kad je tu usmerenje, onda je ovo test. Sljedeći test je da ono odavde treba spustiti ruku dole. Znači ja testiram na gore, ti treba spustiš ruku. Baš tako, tom putanjem. Znači test,